Tačno je, ja kažem, to je pomalo neobičajeno, nadam se da se ne smatra ne diplomatski, ali iskoristio sam priliku kad smo se tu već susreli pred počasnim strojem i pred na crvenom tepihu brojnim novinarima. Iskoristio sam priliku zapravo da mu kažem da ta njegova rečenica, jedna rečenica na kraju intervjua za Ekonomist izazvala mnogo uznemirenja u Bosni i Hercegovini, da stvari, te stvari nisu tačne, da ambasador francuski u Bosni i Hercegovini ima podatke koje smo mu dostavili, precizne podatke o stvarnom stanju i da jednostavno sve to zaslužuje da posebno porazgovaramo. Predsjednik Macron se složio s tim da zaista trebamo posebno porazgovarati, a sad ćemo vidjeti da li će to biti danas, mada je sinoć izrazio spremnost da to bude danas, da se vidimo, ali iskreno da kažem ne očekujem previše jer preko 40-ak delegacija je ovdje u Parizu i to je jedna diplomatska ludnica, pod navodnicima naravno. Pa ćemo vidjeti, rekao je da ćemo sigurno porazgovarati oko toga, da li danas, da li možda u nekom narednom vremenu. Biće prilike da se susretimo i da pričamo, to je sigurno.